Kako je interesovanje da krenemo od toga, naših sugrađana, gde putuju i eto kako se realizuje taj program putničkog zdravstvenog osiguranja kompanije Dunav? Letnja sezona je već u toku, kao što ste rekli, imamo pune ruke posla. Naši osiguranici sugrađani, osiguranici putuju i osiguravaju se. Naša preporuka je za sve oni koji krenu na putovanje, najpre svrate u kompaniju Dunav osiguranje, kako bi obezbedili sigurno i bezbrižno putovanje kako za sebe, tako i za svoju porodicu. Naš kraj je poznat po tome da najčešće putuju u Grčku, Bugarsku, Crnu Goru, Tursku. Ono što mi možemo ponuditi našim osiguranicima je specijalni popust, to je sezonski popust koji traje do kraja septembra meseca u iznosu od 10% na polisu putničkog zdravstvenog osiguranja. Ono što najviše interesuje naše gledaoce, slušaoce jeste verovatno cena tog zadovoljstva, da tako kažem. Za individualno osiguranje, za jednu punoletnu osobu, po danu bi trebalo izdvojiti 112 dinara. To bi za 10 dana značilo otprilike 1120 dinara. A posebna pogodnost je polisa putničkog zdravstvenog osiguranja, porodičnog, gde jednom polisom osiguravamo bračne drugove sa decom, bez obzira na broj dece. Cena te polise je otprilike 260 dinara po danu, znači 2600 dinara. Sa 2600 dinara osiguravate svoju porodicu sve vreme vašeg putovanja. Sa pokrićem, da to posebno kažem, od 35.000 eura po osobi. E sad, ono što mene interesuje, pretpostavljam i naše slušaoce i gledaoce, to je da li postoji tu neka razlika u ceni, Evropska unija, druge zemlje, da li se tu nešto razlikuje? Ove zemlje koje sam nabrojala spadaju se Crne Gore u Evropsku uniju, pokriće je do 35.000 eura. Tarifa se razlikuje od zemlje do zemlje, od tarifne grupe, kako mi kažemo. Za Crnu Goru je nešto manje, pokriće do 10.000 eura, a za ostale potrebne informacije možete svratiti u filijalu jer se razlikuju, znači od zemlje do zemlje. I naravno, vaša preporuka je uz putničko zdravstveno osiguranje i naša preporuka, odnosno preporuka kompanije Dunav osiguranje, da svi naši osiguranici koji krenu na put svojim vozilom uz polisu putničkog zdravstvenog osiguranja obavezno imaju i polisu pomoći na putu. Polisa pomoći na putu im garantuje da će u svakom trenutku biti sigurni i bezbedni i da im nijedan manji kvar ili nezgoda na njihovom automobilu neće pokvariti letovanje. Cena ove polise je u zavisnosti od starosti vozila, od 1300 dinara do 2000 dinara otprilike. Ono što je posebno interesantno da u ovu cenu pomoći na putu, znači spadaju sve intervencije kako u Srbiji, tako i u inostranstvu, znači na području celokupne Evrope i Turske. Do relativno skoro je postalo ograničenje za starost vozila, znači vozila osiguravana su samo vozila do 10 godina starosti. Unazad par meseci skinuto je to ograničenje, znači u pomoć na putu mogu da u osiguranje mogu da uđu sva vozila bez obzira na godine starosti. Za sve one koji putuju u Makedoniju, Bosnu i Hercegovinu i Tursku obavezan je zeleni karton. Kao i za one koji putuju u Grčku preko Makedonije, cena zelenog kartona je 2000 dinara, ali uz polisu putničkog zdravstvenog osiguranja dobijaju zeleni karton po ceni od 1800 dinara. I u vreme ovog promotivnog popusta, do kraja septembra, uz polisu putničkog zdravstvenog osiguranja premija pomoći na putu je 30% jeftinija.